za sve ovo što nabrajamo, potrebna nam je kuća arhitekture. Jel da? Evo, dođeš dole negde u holu ili na recepciju, imaš dva kompjutera, tu ti izađe sve o svim tim grupama. Kaš, ha, vidiš, ovo me interesuje ili nešto drugo. Pa mogla bi da dođem na ovu jedno mesto koje bi bilo hub za celu tu mrežu.